Ćao drugari, ja sam Nina. Ja sam Maki. I dobrodošli u naš novi video. Sada radimo 7 second challenge. Tako da, ovdje imamo papiriće. 5 sam napisala ja, 5 je napisao on. Tako da ćemo izvlačiti random. Ko što izvuče, on će to morati da uradi. Tako da, ko će prvi? Ja. Hoćeš ti? Ajde, izvuči koji hoćeš. Znači, nemoj vagan. Ok, šta je li izvukao? Za 7 sekundi ti nabroj 7 životinja. Aj, brzo. Čekaj, ajde iz početka. Mačka, pas, zmija, slon. Žirafa. Gotovo. Nemoj tu bacati, nećemo da znati. Ajde. Evo, ja sad izvlačim. Za 7 sekundi nabroj 7 boja. Ti mi brojiš 7 sekundi, važi? Plava, žuta, zelena, narančasta, crna, crvena, bijela. Uspjela. Ajde, izvlači nešto. Brže malo to otvori, Bog. Za 7 sekundi nama pročitaj nešto iz neke knjige. Mrzim da čitam. Gdje je knjiga? Pa gdje je knjiga? Pa iz neke knjige. Inače, sada je 1-0. Ok, sada ja. Inače, sad ne vidite, ali ovdje su papirići i... Za 7 sekundi nabroj 4 igrice. Seriju Sam, Minecraft, Zuma i GTA. Koliko prošle sekundi? 7. Laž... Nije broja sam. Lažeš. Broja sam. 2-1 je. Izvlači. Da, ja nešto uvijek dobijem glupo. Za 7 sekundi nabroj 5 YouTubera. Cerix, Iggy Player, Bloodmaster, Marko Kovs i Baka Pras. Eto. Dobro, znači 2-1 je. Sada ja. Za 7 sekundi uradi zvezdu. Ajde, sada ti izvlačiš. Za 7 sekundi reci neku... Reci neku brzalicu 3 puta. Čekaj se. Leži koja je žuta u kraju žuta puta, leži koja je žuta u kraju žuta puta, leži koja je žuta u kraju žuta puta. Nisi uspio. A da! Ja sad ne znam nikoliko je. Ali dobro, napisat ću u editu, tako da. Za 7 sekundi uzmi flomaster i na ruci napiši bilo koje ime. Aj broj ovako na prste. Gotovo. 6. Inače, kakav sad to da pokažem. I ostaje još jedan papir, tako da... Nije dva. Dva. Evo će. Za 7 sekundi napiši... Napravi selfie. Ali kako nemam telefon? Pa imao si moj tablet. A maš, nisam znao jedno. Nije teži. Za 7 sekundi pusti neku pesmu. Ali polako moraš. Gotovo. Ozbiljno. A bilo je tako blizu. I drugari, to bi bilo to za ovaj video.